Da, zaista kad shvatiš da si ti jedan mali šrafić u svemu tome i da nam možeš mnogo da promeniš, a oni mogu da ti upropaste živote, onda kažeš, e pa nećemo tako, imaš suprugu, imaš troje deci, imaš prijatelje, imaš preferans, imaš odbojku, imaš Jelenu koja te pozove da ti kaže da ti je knjiga dobra i ti i spremaš. Ekskluzivno, priče koje Srbija još nije čula. Jednu stranu iz Miroslavog jevanđelja u Hilandaru izrezao je nožem ruski vladika Porfirij Uspenski. Tu izrezanu stranu je predao Romanovima. Romanovi su pobijeni. Dakle, moj kolega koji vešto barata olovkom jednako kao i jezikom. Juš, to sam ovo rekla. Mislim na govor, naravno. Pa ja vidim, ove su počeli odmah trepću, znaš, da se obrizaju, nije to? Smatrali su ga najvećim tezgarošom u srpskom novinarstvu. Čak su pričali da tezge na Kalenića pijaci uglavnom drži Vanja Bulić. To je jedini posao koji znamo da radimo, ej, ti nismo profesionalne ubice, ne umemo da trgujemo ovo s ovim tezgama. Bilo je da imam više tezgi nego Kalenića pijaca. O, sad me uvredio. Dobroveče, Srbijo. Vanja, hvala ti puno, bio si sjajan, kao i uvek. Hvala.